Veliki pozdrav! Danas ću vam pokazati još jedan trik kako da ubrzate rad vašeg računara. Bilo da se radi Windows 10, Windows 8, Windows 7, pa moguće da i ovaj trik će odgovarati za Windows XP. Radi se o isključivanju određenih servisa u Windowsu koji utiču na rad računara, znači prilikom podizanja, prilikom gašenja i u toku rada samog računara i sistema. Radi se o servisima koje neke od tih koristite, neke ne koristite, neki su vam značajni, neki nisu, a oni uglavnom rade u pozadini, pa je potrebno da se oni isključe kako bi poboljšali performanse sistema. Naravno, treba znati koje servise smeju se isključiti, koje ne smiju se isključiti, naravno i treba znati one servise koji su vama potrebni, koji nisu, tako da određeni servisi su nekome potrebni, mogu isključiti dok drugi ih koriste, pa ne bi trebali isključiti. Tako da kada ovo radite morate znati šta radite i biti obazrivi, jer ako isključite neki servis možete oštetiti sistem pa instalirati novi sistem sve ponovo. Tako da budite obazrivi, radite ovo na svoj rizik, tako da ne smatrate mene odgovornim ako nešto ne odgovara, pošto ovi servisi što sam ja isključio, što ću vam pokazati u video, odgovaraju meni, znači i mom računaru i uglavnom ću odgovarati svima, ali objasnit ću o svakom servisu koji je isključen, zašto je isključen, tako da hoćete vidjeti, a i sve će pisati tako da tačno znate šta smete. Isključite šta ne smete, također na internetu možete naći još dosta dodatnih servisa koje možete isključiti, tako da ovo ću vam čisto pokazati ono što sam ja isključio. Pa da vam pokažem, da krenemo u video. Možete otvoriti ovdje, pokucati servise, ali kod mene to ne radi pošto sam isključio, to ću vam pokazati posle, ili ići ovdje u settings pa ovdje ukucati. Sad u vezi tih servisa to je malo komplikovanije, ja ću vam pokazati ono što sam ja isključio. Znači, sad možda to vama nekom će neke stvari trebati od toga, nekom neće, ali ići ćemo redom, pa ono što sam ja isključio vi možete, a i ne morate, znači te neke od servisa. Idemo redom, sad šta sam ja isključio, sad ne znam na pamet, naravno, neki znam, neki ne znam, ali ovaj sam isključio, naravno možete njega isključiti, tu vam piše o čemu se radi, znači, tako da pročitajte ono ako vam potrebno, vi nemojte isključivati, znači ako hoćete isključite ili će stojati automatik nešto, vi stavite disable, apply i ok. I tako ćete iti za sve redom ono što sam ja isključio ako vi to želite isto isključiti. Znači imamo Bluetooth, nemam Bluetooth na desktopu, tako da ja mogu slobodno da isključim ova dva. Naravno, korisnici laptopa nemojte da isključite, imate Bluetooth na laptopu, tako da moj savjet da ne isključuju korisnici laptop, naravno i desktop koji ima ovaj Bluetooth, neka ostaje. Ja nemam, ja sam isključio. Idemo dalje, da vidimo samo šta sam još isključio. Diagnostic Policy Service, znači ovo možete isključiti, nema potrebe da radi. Znači sve ovo radi u pozadini i sve ovo radi u podizanju sistema, tako da naravno treba biti oprezan šta se isključuje, ali što više isključite bit će bolje za vaš sistem. Naravno ono što vam ne treba, ono što vam treba ne isključite nikako. Onda imamo ove diagnostike, ovaj servis možete isključiti, kao i ovaj servis možemo isključiti. Ovaj jako je važno isključiti, ja mislim da mogu da svi isključiti, jer dosta opterećuje sistem prilikom podizanja sistema, tako da ovaj možete isključiti. Isto, fax sam isključio jer ne koristim fax, tako da ko koristi nek ostavi. Naravno, idemo dalje. Ovi se seća, znači Hyper-V to možete isključiti, naravno piše vam tu o čemu se radi. Ako koristite, nemojte gasiti, ako ne koristite, slobodno gasite. Znači ima ih dosta, slobodno pogasite. Naravno na internetu možete naći još dodati nekih servis za isključivanje, tako da izgooglajte, možda nađete još nešto vam nije potrebno. IP helper također možete isključiti, nije nešto potrebno. Možete isključiti na Microsoft SMS, koristim, možete isključiti, ja sam isključio, ovo možete isključiti, sharing neki servis,
online files, ovo isključite, znači isto dosta opterećuje, to nema potrebe da radi. Portable device također isključite, naravno ja mislim da to vezi sa tabletima i tako to, ako koristite tablet nemojte isključiti, ali štampač, znači ko ne koristi nek isključi. Ja sam se bio zeznuo u stalu sedmici ili osmici, sam bio isključio pošto ne koristim štampač. Posle kad sam uzeo štampač, dok sam shvatio zašto neće, jedan dan sam izgubio. A sam posle skonto da sam ovdje isključio ovaj servis i zato mi nije prepoznao štampač. Tako da, ako koristite štampač, ne isključite slučajno. Ili nameravate da kupite štampač. Ne isključite ova dva servisa. Onda imamo program compatibility, to možete isključiti, nema potrebe. Remote, ova dva nema, ne koristite, ako koristite ostavite, ja sam isključio. Također i ova 3 možete isključiti, znači ova 3. A secondary logon isključite, nema potrebe. Smart card, ako ne treba isključite. Smart card remote policy isključite. Ako isključite smart card, isključite i ovaj policy, nema potrebe. Točki ovdje možete isključiti. Taj sam ja isključio. Dalje, da li ima još šta? Imamo, ovaj možete isključiti. I ova 3. Znači za Xbox ko ne koristi slobodno, znači ova 3 iskoristite, isključite ako ne streamate preko Xboxa s kompjutera na Xbox ili obrnuto, ili ne povezujete Xbox i kompjuter, slobodno isključite, nema potrebe. To je to u vezi servisa. Naravno internet, vi možete naći još nešto, vi ne morate isključiti sve što sam ja, budite oprezni naravno. Isključite nešto što ne treba da se isključi, možete ceo sistem da srušite, tako da na vašu odgovornost to radite, te servise isključujte, ovaj savjet. Ako vam se dopao video možete da lajkujte, ako vam se nije, dislajkujte slobodno. Ako imate neki komentar slobodno dodajte, neki savjet, pomoć. I ostanite uz kanal, možete se pretplatiti, pa se vidimo u nekom od sljedećih videa. Veliki pozdrav za sve.